i verujem da je ovo proročka reč za crkvu i za vreme koje dolazi i nije možda poruka slavljenička godinu danas smo zajedno, nego upravo poruka za idemo dalje i kako dalje. Da bi bili spremni, da bi bili obazrivi i da bi znali kuda dalje. Želim da govorim iz knjige proroka Avakuma. Znači, tu ćemo se zadržati u toj knjizi, nećemo puno ići dalje, tako da možete naći, naravno neću čitati ceo tekst, ima tri poglavlja, nije dugačak, ali ćemo se dotaći celog teksta. Vreme kada je pisana ova knjiga je jedno pretpostavlja se između 606. i 605. godine pre Hrista, jer su tada Babilonci pobedili Egipćane i tu negde smeštaju knjigu jer se upravo pominje ta bitka u ovo, iako Avakum ne pominje nikakve kraljeve i ništa, pa ne postoji način baš da ga smestimo onako kako treba, ali na osnovu svega što je govorio i borbi koje on ima unutar sebe i žalbe koje je izgovarao Bogu, je to neki period u kome možemo da smestimo ovu knjigu. I mnogi proroci su govorili onima koji su, i poruke su bile usmerene onima koji su se odmetnuli od Boga, koji su bili, koji nisu poštovali Boga i tako dalje i tako dalje. Ali ovde vidimo jednu totalno drugačiju stvar. Namenjena onima koji su ostali verni Bogu. Kako bi razumeli sve ono šta će Bog činiti u budućnosti. Kao što sam rekao, dešava se vreme kada Babilonci dolaze, pobeđuju Egipat i to je bilo ono kraj, zadnja teškoća da osvoje sve ostalo i da osvoje Judu, Jerusalim i sve ostalo. Tako da situacija je nezgodna. Takođe, to je vreme gde je narod Boži u Judi bio neposlušan Bogu, radili su stvari koje su strašne, čak kralj Manasija je ono žrtvovao decu, znači dotle je došlo. Onako jedno katastrofalno vreme za narod Boži i onako Boži gnev je bio ogroman za sve ono što su radili. I bili su tu neki ljudi koji su ipak bili verni. Jedan od njih je prorok Avakum i on stoji i kuka Bogu. Kaže, Avakum se žali na nepravdu. I to vidimo u prvom poglavlju. Žali se Bogu dokle će se ovo dešavati, dokle ćeš trpeti ovaj narod koji je neposlušan, koji radi sve te stvari koje radi. I tu vidimo tu žalbu pred Bogom, da otvara srce, žali se Bogu. I onda mu Bog daje odgovor. Daje mu odgovor u petom stihu pa nadalje. Kaže, pogledaj druge narode, pogledaj i onda govori o narodu koji će dolaziti, to jest babilonski narod, s kojim će onda kazni svoj narod. I govori šta će se desiti, da će doći, da će uništiti potpuno i sve. I sada, zamislite Avakuma, vernog slugu, ono žali se Bogu na svoj narod koji radi loše stvari, a Bog mu govori, ja ću sada taj narod da kaznim tako što ću da iskoristim neke koji su pet puta loši, koji nemaju veze s narodom Božijim i rade mnogo groznije stvari nego što je radio narod Božiji. Zamislite situaciju i kako je Avakum gledao na to i koja je njegova reakcija bila prva kad je, znaš, ono, žali se Bogu, očekuje sad će Bog da kaže, ono, sad ću ja nešto da uradim, to će se tu promeniti, nego Bog kaže totalno nešto drugačije i uzima narod koji nije njegov, narod koji je pet puta gori i koristi ga da kazni svoj narod. Avakum je šokiran. I opet se žali Avakum u 12. stihu u prvoj glavi Bogu, i govori mu svu tu žabu i ono, kako to Bože da uradiš ono. Mislim, kako sad da iskoristiš ovaj narod baš? Ali, u drugom poglavlju, prvi stih, vidimo odmah, kaže, Avakum, posle svega toga, te dve žalbe, prvo se žalio na svoj narod, očekivao nešto, na kraju ga Bog ono totalno iznenadi i kaže mu način kako će on to da uradi, on je još šokiraniji od svega toga i dolazi do toga da u prvom stihu drugog poglavlja kaže, staću na svoje stražarsko mesto i postaviti se na bedem. Pazit ću da vidim šta će mi reći i kako će odgovoriti na moje pritužbe. A
Prva stvar, jako važna, kakve god okolnosti bile, koliko god mi nekad ne razumemo Božje delovanje i način Božjeg delovanja, i kakve god okolnosti bile, a okolnosti su bile strašne, da njegov narod je bio katastrofa i da nije imao izlaza, radio sve što je radio, onda Bog koristi narod koji je pet puta gore i da kazni svoj narod, ali vakum dolazi, kako kaže, na svoje stražarsko mesto, staću na svoje stražarsko mesto i postaviti se na bedem, pazit ću da vidim šta će mi reći i kako će odgovoriti na moje pritužbe. Ova slika stajanja na stražarsko mesto je jedna jako dobra slika koliko se on fokusirao na Božji odgovor, koliko se fokusirao na to šta će Bog da kaže. Kada dođeš na stražarsko mesto, ti se ne baviš sa onim šta se dešava dva bloka dalje ili u kućama koje se tamo su unutar zidina, ili ti se fokusiraš na ono što je napolju, na ono što dolazi. Ova slika opisa kako on dolazi pred Boga i kako očekuje Božji odgovor je pokazatelj nama kako mi treba da usmerimo naše srce, naše celo biće da čujemo Božje odgovore i da čujemo ono što Bog ima nama da kaže. Za bilo koju životnu situaciju, u bilo koje okolnostima da se nalazimo, šta god prolazili, koliko god to bilo neprihvatljivo možda za nas, koliko god to bilo čudno kako Bog deluje ili kako se stvari dešavaju, jedino mesto da treba da odemo je to mesto gde on opisuje svoje stražarsko mesto i će se fokusirati i čuti taj glas od Boga i čuti šta su odgovori. Jer on išao i postavljao pitanja Bogu. Nije išao i žalio se ovome i žalio se onome i kukao i boravio u tome. On je iznao svoju dušu i iznao svoju borbu, ali je iznao Bogu i slušao Božje odgovore. I znao je da u Božjem odgovoru je rešenje. Ja hoću da vam kažem danas da je u Božjem odgovoru rešenje za sve. Šta god prolazi ili prolazila, koliko god je to neverovatno i neshvatljivo, hoću ti kažem da je Bog s razlogom danas dao poruku za tebe. Možda ti nije jasno, ali je Bogu jasno. I Bogu je stalo do tebe i Bog zna šta radi. Prvo mesto i neophodno je da dođemo kod Boga i da od njega tražimo odgovore. Bilo gde budemo li tražili odgovore, bit ćemo samo zbunjeni. Samo će biti teže da shvatimo, teže da razumemo. Jedino kod Boga možemo zaista dobiti one odgovore koji su nam potrebni, koji su nam neophodni. Kad Bog govori na mestu gde se susretnemo s njime, kad on govori, on oslobađa silu istine u naše živote, zbog kojih postajemo slobodni i kompletan naš način razmišljanja i način gledanja na život i na okolnosti se menja, postajemo potpuno drugačiji. I to jedino može da se dogodi na mestu gde očekujemo da nam Bog kaže i da čujemo tu istinu koju on ima da nam kaže kako bi se potpuno promenili. Ništa ne može da promeni našu perspektivu, ništa ne može da promeni okolnosti osim Boga i susreta sa njime na mestu gde fokusirani na ono šta Bog ima da kaže za nas. Nije on usput išao, pa malo ću da radim ovo, malo ću ono pa da čujem šta Gospod kaže ili malo. Ne, on je rekao idem tamo, stajem slikovito kako stajem i kako se fokusiram na nešto. Sva moja pažnja je usmerena na to. Mislim, ljudi koji su bili u vojci, ja nisam bio, ali volim da kažem kako je, ali ovaj, kako se zove, koji su bili u vojci, koji znaju, pa gledaš filmove, ako ništa drugo nisi bio u vojci, gledaš filmove, tako da, ovaj, kako zove, ja kad sam zvali u vojci, ja sam bio na rehabilitaciji, tako da, posle su otkazali vojsku, tako da, ovaj, ali straža, ono, zvezdi nešto na straži, ono, ugasio si. Znači, ako ti promakne nešto, neko ti pobegne nešto, ovo, ti si, druže, i još te navataju za to u problemu. Biti na straži, ovde zezanje, biti na straži u ono vreme je zavisio čitav grad jedan od te straže. Čitav grad, životi čitavog naroda
su zavisili od te straše. E na taj način mi pristupamo slušanju Gospoda. Ne tvoj život, život tvoje porodice, život tvoje crkve, život svega zavisi od tvog slušanja i fokusiranja na Boga, da čuješ odgovor od njega. I onda dolazi Božji odgovor. U drugom poglavlju vidimo nakon tog stiha, Bog govori, ali kaže jednu stvar koja je novozavetna i prvi put je iskorištena upravo ovde, a u stvari je ono novozavetna i temelj svega onoga što znamo i što živimo. U četvrtom stihu kaže, poglede nadmenoga nema u njemu čestitosti, ali pravednik će živeti od vere. I upravo Boba rekla to kad izašla hodati u veri. Kaže, ali pravednik će živeti od vere. I onda on govori dalje šta će se dešavati i kako. Pokazuje svoju veličinu, svoju slavu mu otkriva u tom odgovoru. Ne možemo mi razumeti Božije istine i ne možemo razumeti njegovu slavu ako ne dođemo na mesto i ne budemo slušali. Na tom mestu će da nam otkriva ovakve stvari, da nam otkriva svoju veličinu, svoju slavu i da potpuno promeni našu perspektivu. I da kaže te istine koje će u potpunosti promeniti tok našeg života. Ovo je jedna od stvari koju je on tada rekao, koja je potpuno promenila vakuma. Potpuno je promenila vakuma i verujem uticala na čitavu jednu grupu širu ljudi koji nisu poklesli, koji su bili verni i koji su ostali i želeći da služe zaista Bogu. Živeti od vere ili živeti po veri je pouzdati se u Boga u svim okolnostima. Šta god prolazio, šta god radio, pouzdati se u Boga i njegovu veličinu. Ali je jako teško pouzdati se u Boga ako ne boravimo u njegove prisutnosti i ne slušamo ono što on ima da kaže. Jer samo tada on nama otkriva svoju veličinu, otkriva šta je činio, šta će činiti i da je on vladar i da je on onaj koji je moćan i silan. I onda dolazimo nakon toga gde on govori šta će se desiti i Babilonu i sve, i o svojoj veličini mu objašnjava da Avakum zaista razume, ne samo Avakum da razume, nego svi oni verni. Jer vidite, ovo se nije dogodilo, ovo je tek trebalo da se dogodi. I on je pripremao svoje verne da razumeju zašto će Bog da uradi neke stvari, kako će ih raditi i zašto će ih uraditi. I onda vakum iz onog gde se žalio, prirodno se žalio, nije on bio neka ono, sad, ono, kukavica, ptica koja kuka samo i žali se, nego su normalne stvari, realne stvari. Čoče, ja te molim da ono, rešiš ove naše, ti nam dovodiš još gore, ono, da rešavaju naše. Mislim, totalno nenormalno, totalno ono, čudno. Tako da on s razlogom se osjećao tako kako se osjećao. I iznao žalbu koja je legitimna u potpunosti. I onda dolazimo do toga, nakon Božijeg odgovora, nakon straže, nakon fokusa, Bog mu govori, otkriva istine, otkriva svoju veličinu i dolazimo do vakumove molitve, koja nam otkriva šta se dogodilo u tom odnosu, šta se dogodilo na toj straži kad je slušao Gospoda i kad je čuo Božji odgovor, kad je čuo tu Božju veličinu, kad je čuo šta treba i kako treba, vidimo vakumovu molitvu i vidimo njegovu perspektivu sada, vidimo kako on vidi život, kako vidi Boga, kako vidi okolnosti i kako vidi budućnost. Evo, ovo ćemo pročitati. Kaže, molitva proroka vakuma, čuo sam za tvoju slavu, Gospode, tvoja mi dela ulivaju strah, u naše vreme ponovi ih. U naše vreme obznani ih, u Srbi se seti samilosti. Bog stiže iz Temana, svetaca gore Paran, njegov sjaj prekri nebesa, hvale njemu ispuniše zemlju, on blista kao svetlost munje, zrake mu sevaju iz ruke, gde se njegova sila krije.
Pomor ide pred njim, vrućica ga prati u stopu, on stade i zatrese zemlju. Pogledaj, narodi zadrhtaše, drevne gore se raspadoše i potonuše pradavna brda duž njegovih staza pradavnih. Videh nevolju u kušanskim šatorima, tresu se krila šatora midijanskih. Zar si se razjario na reke, Gospode? Zar si se raznevio na potoke? Zar si se razbesneo na more kad si jezdio na svojim konjima i na svojim kolima pobedničkim? Svoj luk si izvadio spreman da odapne strele. Rekama si rascepio zemlju, planine te ugledaše i zadrhtaše, bujice protutnjaše, okean zagreme i visoko diže svoje talase. Sunce i mesec zastadoše na svojim putanjama, pred bleskom tvojih letećih strela, pred sjajem tvog sevajućeg koplja. U srdžbi si gazio zemljom i u gnevu vršio narode kao žito. Izašao si da spaseš svoj narod, da svog pomazanika spaseš. Smrvio si vođu zemlje opakih i od glave do petega ogolio. Njegovim kopljem probosi glavu ratnicima, kad su kao vihor jurnuli da nas rasprše, likujući kao oni koji siromaha proždiru u potaji. Ti svojim konjima izgazi more, silne vode komešajući. Kad sam to čuo, utroba mi zadrhta, usne mi zabrideše od tog zvuka, trulež mi se uvuče u kosti i noge zaklecaše. Strpljivo ću čekati da dan nevolje svane narodu koji nas je napao. Iako smokvino stablo ne pupi i na lozi nema grožđa, iako je podbacio rod masline i njive ne daju hranu, iako nema ovaca po torovima, ni goveda po oborima, ipak ću se radovati u Gospodu, veseliti se u Bogu svom spasitelju. Gospod, Gospod je moja snaga, daje mi noge kao u jelena i da po svojim visovima hodam. Amen. Ovo je nakon stražarskog mesta, nakon slušanja i iščekivanja Božjeg odgovora, nakon boravka u Božjoj prisutnosti, nakon tog odgovora Božije kojeg čitamo u stihovima pre, Avakum je totalno promenjen. Njegova perspektiva, sve je drugačije. Nakon što je slušao Boga, kaže, čuo sam za tvoju slavu, Gospode, tvoja mi dela ulivaju strah u naše vreme, ponovi ih. Kaže, tvoje dela mi ulivaju strah. Do tada je bio strah od Babilonaca, strah od velikih vojski, ali kada je se podsjetio Božije veličine, Božijeg dela i svega ono što je Bog uradio, kaže, tvoja dela mi ulivaju strah. Ali ne strah koji svezuje, nego strah koji te gura napred. Strah od te veličine Božije. Šta je on spreman i šta on sve može da učini. I kaže, u naše vreme ponovi ih. U naše vreme, kada dođe naše vreme, kad se sve dogodi što si rekao, u naše vreme ponovi. U naše vreme obznani ih i u srdžbi seti se samilosti. On je shvatio šta se događa. On je razumeo šta Bog radi, kako Bog deluje u Božjoj prisutnosti. I kaže, samo ponovi to u naše vreme, Gospode. I ono, seti se samilosti u tim trenucima. Jer je znao ko je Gospod ponovo i kako će doći. I kako će učiniti svoju volju i kako će delovati. Jer nijedan narod, nijedno carstvo ne može protiv Boga. Bog naprotiv carstva koristi radi svoje volje. Jer je to Bog, to je njegova veličina, to je njegova sila, to je njegova slava. A kaže, svoj luk si izvadio spreman da odapne strele. Bog je spreman. Bog je spreman, ratni koji ne kasni. Bog neće zakasniti. Bog je ovdje nije, Avakum ovdje dok je molio, sećao se Egipćana, izlaska iz ropstva, iz prelaska preko mora. Bog je ratnik koji ne kasni. Ja želim ti kažem, Bog je ratnik koji ne kasni. Svoj luk si izvadio spreman da odapne strele. Ko se dešavaju neke stvari, prolaziš
ili ćeš prolaziti, a prolazit ćemo, znaj da je Bog spremio luk i strele i spreman da odapne. Ne tu su negdje, nego spreman da odapne. Božja strela će doći u pravi trenutak na pravo mjesto i doneti svoju pobjedu, jer niko Boga ne može pobediti, niko Boga ne može zaustaviti. Ali da bi razumeli njegovu volju, da bi razumeli njegovo djelovanje, moramo doći u njegovu prisutnost i razumeti to. Kaže, izašao si da spasiš svoj narod, da svog pomazanika spasiš. On zna da će Bog da spasi. On zna da će Bog da spasi. Bog je spasitelj i Bog je spasao. Strpljivo ću čekati dan nevolje da svane narodu koji nas je napao. Znaš šta se deša i znaš šta će se desi. I strpljivo ću čekati da ti, Bože, završiš svoje, ali ja znam da ćeš ti doneti pobedu na kraju. Bog mora da učini ono što treba da učini. Mi nekad ne razumemo, nekad su juče i Jovica kad je govori upravo o tim stvarima, da prolazimo nekad stvari koje su teške. I pričao je o raznim stvarima, raznim situacijama s kojima je on morao da se susretne u životu kao pastor u službi. Nikad, kaže, nisam potpisao niti planirao da budem pastor i da sahranjujem dete od 2 godine. Nikad nisam planirao da idem u kuću jedinog vernika koji je 19 godina imao i umro od raka i treba da idem kod njega u kuću, a teo da se krsti. Nikad nije planirao te stvari. I gomile stvari mi možemo. Bude teških situacija, bit će teških situacija. I ne pričam ovo zato što ne mislim da će biti teških situacija, nego naprotiv, bit će situacija teških i to ne možemo izbeći. Ali isto tako dođe vreme kada dođu one dobre situacije i kada imamo blagoslova, obilje blagoslova kada prolazimo kroz to. Ali moramo da znamo da kad su nevolje, da je Bog tu, da je Bog veran i da će On doneti pobedu. I moramo da budemo spremni da u trenucima nevolje, u trenucima kad okolnosti nisu baš divne, da znamo da dođemo na to stražarsko mjesto, da se fokusiramo na Boga i da tražimo odgovor od Njega. Jer ćemo onda i u teškim okolnostima živjeti kako? Tako što iščekujemo Božju slavu, iščekujemo Božju pobedu. I živjet ćemo u tome, u tom stanju, a ne u agoniji, ne u ono, nego ćemo imati razumevanje, imat ćemo uvid u duhovnu stvarnost onoga što se zaista događa. I u borbe koje se dešavaju i bitke koje se dešavaju. Jer neprijatelj napada i budite sigurni da đavo sad ne sedi kao, ja, baš lepo slave godinu dana jedinstva, nego smišlja plan kako da uništi, kako da razori, kako da ukrade, kako da pokrade. Tako je. Drugo što mi imamo Gospoda, što Gospod ovu poruku daje sada, baš kada slavimo, da bi razumeli i da bi bili spremni i da bi radili na tim stvarima kako bi Bog i dalje pokazivao svoju slavu. Jer mi smo dopustili da se ovdje desi duhovno jedinstvo koje će da utiče na cijel ovaj region. I stali smo na rep onome što se dešavalo godinama. Od 2 što je bilo za sramotu, mi smo stavili 1 da bude na slavu Božiju. Razumete? Božji blagoslov je tu, Božja zaštita je tu, ali Božja reč i upozorenje da bi bili spremni, da bi mogli se borimo isto tu. Treba mi se bojimo, ne treba da budemo uplašeni, naprotiv. Mi treba da budemo samo spremni i radosni kroz sve okolnosti da čekamo Božje delo i Božju pobedu. I Bog će činiti mnoge stvari, ali hoće da nas spremi po svojoj milosti, da bi nas iskoristio još više, jer ima dalje, ima više.
Kaže, iako smokvino stablo ne pupi i na lozi nema grožđa, iako je podbacio rod masline i njive ne daju hranu, iako nema ovaca po torovima ni goveda po oborima, i ipak ću se radovati u Gospodu, veseliti se u Bogu svome spasitelju. Ma vidi, žalba, pa žalba, ma da nema ničega. Da maslina ne rađa, da ovo, da smokve ne rađaju, ma da ničega nema, da nema ovac u toru. Znači, drugim rečima, njima je to sve bilo, njima je to bila egzistencija. Od toga se živelo. Nije to imaš auto, nemaš auto, to imam da jedem ili nemam da jedem. Ma da nema da se jede, ma ja ću se radovati u svome Gospodu. Mom spasitelju. Ovo ne može da dođe normalno. Kada gledamo vesti, gledamo ove, servira nam se ovo, ne može to da dođe prirodno, čekaj, ja se pozitivno osjećam, aj pozitivno da ispovedamo, ajde ovo, ajde ono. Ma ovdje i ovi što pozitivno ispovedaju pobegnu, jer ne mogu toliko pozitivno da ispovedaju. Ali kad boraviš u Božjoj prisutnosti, ti postaješ takav. Postaješ sličan Bogu, imaš njegov karakter, imaš njegov način razmišljanja. On kao našu decu oblikuje da bi mi mogli upravo da idemo na život, kroz život i kroz situacije na ovaj način. I to jedino tamo, na tom mestu fokusirani dobijamo i onda tako idemo. Pa ipak ću se radovati u Gospodu. A pazite, ovo radovati, ova reč radovati. Mi se kažemo radovati, mi kažemo, ja, lepo mi je. Ovo je puno više toga. Ovo uključuje, kada opisuje palest čoveka, opisuje celo biće uključeno u tu radost, svaki deo tela. Ta vrsta radosti, iako je ovako. Ali tek kad je ono došao u Božju prisutnost, tek kad mu je Bog dao taj odgovor, jer kad ti Bog dao odgovor na tvoje pitanje, normalno je da imaš pitanje. Normalno je da imaš žalbu Bogu. Ali kad ti Bog dao odgovor, onda se stvari promene. Nemoj da tražiš drugde odgovor. Nemoj da dozvoljavaš da ti dolazi s druge strane odgovor. Gospod mora da ti da odgovor. Da bi ta istina te promenila. I onda kaže, Gospod, Gospod je moja snaga, daje mi noge kao u jelena i da po svojim visovima hodam. Predstavite vi sad kad ovo pročitamo, zamislimo jelena, ti možeš biti spreman, zamislimo jelena koji ide po, kao i naši srndači, mi kad smo bili u programu tu na Čeneju, sedneš da imaš tihi čas, ovako kroz prozor, ono srndači ti ovdje prolaze ovako, razumeš, i idu tako pasu po zelenim pašnjacima, znaš, sve lepo, sve divno, i mi iz Evrope kada generalno pročitamo jelen, mi tako vidimo stvari, kako se zove, tako vidimo tog jelena, kaže, Gospod će te, kako kaže, Gospod je moja snaga, daje mi noge kao jelena, Gospod je moja snaga i ispunio me i da trčim po zelenoj poljani. E to mi vidimo i to mi čitamo i ja tako isto sam čitao i kako se zove, i tako mi gledamo na stvari. Ali ovdje se ne radi o ovom našem srndaču, jelenu i to, ovdje se radi o toj divokozi koja živi i vidjet ćete gdje živi i kako radi. Kratak video sam samo da bi doživjeli, da vidimo na šta se ovdje odnosi. Da možda pustiš, sad kako će se vidjeti? Nije taj. E sad, da li će se vidjeti, možda ovo svjetlo da se malo bolje vidi. A dok se zagreje, dobro, nek se on greje. I totalno jedna druga stvar, da vidimo kako nas Bog sprema i kako, zašto je Bog moja snaga. Ne da hodamo i ono idemo da pijemo na lepe izvore, samo jedemo ovu zelenu travicu i tako. Mislim, ima perioda kad je tako, ali evo vidite gde boravi taj jelen, za kakvu snagu i kakav opis se ovdje prikazuje. Ovo, na ovo se misli. Ovo je u Izraelu, ovo je mjesto gdje
gde oni žive, njihovo stanište, ovo znači nije nešto negde, ne, ovo sam baš našao, baš to stanište, baš ta, to područje, znači i na ovo se odnosi. Čak nalazili su te stvari koje su Izraelci imali, pa glave tih divokoza upravo su na tim mačevima, na sve, znači upravo se na ove životinje odnose ovi stihovi. I oni žive, njihove noge su posebne. Njihovo telo je drugačije, oni ne trče na zelenim pašnjacima. Bog ti daje snagu da možeš da ideš po ovakvim terenima. I Bog nas nije pripremio da sedimo kao mali, idu, odrastaju i kreću u te. Ovo sad ima tu čitava emisija, ali ovaj, kako se kao mali prolaze te litice i sve, možeš ugasiti. Namreo se da pokažem, da vidimo sliku zašto nas Bog sprema, da to nije kada daje takvu sliku je sve će da bude lepo, zeleno, vodica i sve, nego naprotiv, bit će teških terena, ali verujte mi, od malih nogu nas Bog priprema za težak teren. Od malih nogu ćemo skakati sa stene na stenu i ići po neravnim terenima. Bog nas priprema za to. Tako da kad smo bačeni nekad malo na neravan teren, znaj da jačaš svoje noge, znaj da jačaš svoje telo, da jačaš svoj duh, da te Bog priprema za dalje, da te priprema za svaki mogući teren koji je ispred tebe. I Bog nas priprema. I Bog je Gospod, Gospod je moja snaga, daj mi noge kao jelena i da po svojim visovima hodam. Ne kaže po pašnjacima da hodam, nego po visovima da hodam. Ovo su ti visovi. Bog takvu snagu daje. I Bog daje snagu u svojoj crkvi. I Bog hoće da vas osnaži. I Bog hoće da ti da sve. Ali moraš kao avakum da dođeš na svoje stražarsko mesto i sa svom tom pozornošću stražara da usmeriš sve svoje biće u Gospoda i Bog će ti onda otkriti sve ove stvari i osnažiti i ojačati da možeš da ideš po svemu i bit ćeš spreman, spremna za sve ono što Bog pripremio i što radi. I ovo se odnosi na svakog pojedinca. Nemojte misliti da ovo samo se odnosi na neke koji su u prvim redovima. Svi smo mi u istom sosu. Nema šanse, ti si deo ove crkve. Ti moraš biti spreman, moraš tražiti od Gospoda. Bog ima ulogu za svakoga, svako je darovan od Gospoda da doprinese carstvu Božijem. I ne postoji ni jedna osoba, ni jedan izuzetak ovde u ovoj zgradi sad trenutno pričam. Hajde da dođemo kod Gospoda. Bože, hvala ti za reč tvoju, hvala ti Gospode što nas spremaš, Gospode, kako bi bili sposobni da se nosimo sa svim onim što će doći na naše živote i što nam daješ da vidimo tvoju veličinu, tvoju pobedu i tvoju silnost, Gospode. I hvala da šta god prolazili, Gospode, i dalje ti si najveći. Ti si silan, ti si dovoljan. I blagosiljamo te, Gospode, sada i zahvalni za reč tvoju, zahvalni za opremu tvoju. Zahvalni što jačas nas, da nas spremiš, što si naša snaga, Gospode, bi mogli da hodamo i skačemo po tim visovima. I hvala što po milosti tvoje nam otkrivaš ko smo u tebi i otkrivaš nam tvoju volju, Gospode. Blagosiljam crkvu tvoju, neka reč tvoja ostane ukorenjena i da budemo spremni, Gospode, i da budemo svakodnevno na straži kod tebe, da se fokusiramo na tebe, da crpimo tebe, Bože. Tebi slava, kralju naš, amen, aleluja, aleluja.